Mi nastavljamo emisiju, poštovani gledalci. Evo ti neverni Tomo Ostojiću. Evo ti vest, kaže. Vladimir Zelenski je zamolio Marinu Abramović, umetnicu performansa, da bude ambasador Ukrajine. Marina Abramović, žestoki kritičar napada Vladimira Putina na Ukrajinu, rekla je da je ukrajinski predsednik zatražio njenu pomoć u obnovi škola. Gde to ima? U Kuriru. Ovo je jutrošnja vest. Dobro, ajde, Milorade, da idemo redno. Milorad ne laže i ne googla, a kad googla, to je sve istina. Ajmo sada prilistati. A šta ti misliš, sve što piše u novinama je istina? Ne, ali ova je vest... Ova vest ti znaš da je to istina. Javio ti... Toliko je interesantna da ne verujem da možda bude interesantna. Jel ti Zelenski javio ili Marina? Pa ne, to kad bi bilo... To bi bio super potez Zelenskog. Super potez Zelenskog. Ali bi gledali golotinje, katastrofa. Najveći uspeh Vučićeve vlasti u ovih 10 godina je izložba Marine Abramović u Beogradu. Jeste, pa je posle bilo kritike, kritike i kritike. Nemoj da diraš predsednika koji je obezbedio svima nama da vidimo izložbu tako poznate. Ne diram ja predsednika, bre, govorim ti vest. Čelnici Srpske liste, meta bombaških napada, udarna je vest na našoj strani politike. Dobro. Državljani Srbije kopali tunel do suda u Podgorici, to je svima izgleda vest. Napredovanje kretanje, nepredvidivo kretanje 9. talasa korone, reče Kočović, nije 9. nego 6. kod nas. Vučićev govor cementirao principe naše politike, to kaže politika. Da je ovo za Jagoša. I preminuo reditelj Jagoš Marković. Da, to ima u svim novinama. Jeste. Dobro, večernje novosti, udarni termin, Kurti nastavlja teror, udarni prostor, izvinjavam se, bombama na Srbe, a Brisel zabrinut. Vučić... A novosti znaju da je Kurti bacio bombe? Ja ne znam, stvarno, dokle misliš ti da oponiraš uredničkom... Pa je gotova istraga, to te pitam. U buduće moramo na ovo prelistavanje ovde da postrojimo sve urednike, da Ostojiću odmah daju odgovor. Nemoj da komentarišaš, brate. Je li gotova istraga? Pa prelistavamo štampu, bre. Isključi telefon, nemoj da te neko zove sad. Vidiš da ti govore drugari da je Komraku u pravu i da zaćutiš u pitanju Abramovića. Idemo dalje, poštovani gledalci. Vučić kaže, Beograd kao jak megafon malih zemalja. Tu je i vest Jagoš iznenada preminuo u snu, zatim sa artiljercima druge brigade, uzdanice, otadžbine i naroda. I to je to otprilike glavno u večernjim novostima. Izvoli dalje. Naslovna strana Danasa. E, to me interesuje. A ne, Blica, pardon, dođe mi prvo Blic. Nije, nego ti si namerno stavio danas. Otkriveni izvođači radova u Podgorici, Srbi za Kavčane kopali tunel do depoa suda, to je udarno. Sa slikama, fotografijama. Sa slikama ti četvorice. Dobro. Bivši fudbaler Zvezde, švercovao 324 kg kokaina. I to je u svim novinama. Ministar Čeđukić Dejanović za Blic. Znaš koji je fudbaler? Živko Bakić, nikad čuo. Piše Živko Bakić. Ne, znaš koga su juče uhapsili, bivša fudbalerica Crvene zvezde? Pa piše Živko Bakić. A dobro, juče su uhapsili ovoga Ognjena Korumana. Zbog ovoga? Pa što je tuko ženu? Da, dobro, to znaš. Idemo dalje. Vidim. Si završio sa Blicom? Naslovna strana Blica je interesantna po tome šta nema na naslovnoj strani. Ajde da čujemo, nema Vučića. Pa što to... Samo kažem. A kako to sad ne postaviš pitanje? Ajde, idi dalje. Idemo dalje. Kurir ima Vučića, naravno, i to kaže preko cele strane, slobodarski duh, analitički, Vučić u Ujedinjenim nacijama bez uvijanja demonstrirao hrabro Srbije. Tu su analitičari, Branko Branković, ovo je Dragoljub Kojčić, naši uvaženi gosti koji često daju prave komentare ovde u studiju. Vrlo je važno što je tu vest sportska je. Doktor Radovanović, naš sportski lekar reprezentacije, kaže da je Boriša Simanić, koji je, nažalost, znaš da je bio povređen vrlo ozbiljno, za 4 meseca moći će tek da trenira. Vest o smrti Jagoša Markovića i to je to. Idemo dalje. Naslovna strana Danasa. Interesantna. Svašta ima na naslovnoj strani. Obično nema, ali sad ima. Reagovanja na Vučićev govor. Ne, pročitaj ti kad mene prozivaš. Šta je glavno? Pa to sad. Cinični govor Vučića i populistički pristup. E, kakav je to naslov?
pa to kaže Natan Albahari. To kaže tvoj prijatelj Draža. Vuk Kako Jeremić. Mogu da naprave? Pa ne bre, moj prijatelj Draža, nego ova dvojica što su ih iz, od kojih su uzeli izjave. A ko su Miloš ta dvojica? Jovan, pa neki političari. Naši. Pa kako može da stavi, ali kako može da stavi jedan Palo, istorijski govor? Pusti me da pročitam šta je na nasnoj strani danas. Miloš Jovanović. Pa nije, nego daju komentar odmah. Posle, novo, ovaj predsjednik novog DSS-a kaže da će sledi jedna od prljavijih kampanja. Dobro. Odlazak umetnika koji je sanjao i život i pozorište, to je osmrt Jagoša Markovića. Dušan Janjić kaže, sukob na Kosovu išao bi u korist Putina i Rusije. To je otprilike, kako da kažem, topla voda. A ovde je nešto što mi nije jasno, pretnje Miroslava Bjegovića zbog pominjena TV Pink, izgleda da on je savjetnik ministra odbrane Vučevića specijalni, ali nešto je pretio direktoru Veritasa Savi Štrpcu, pa tužilaštvo ispituje. Nismo u toku i nemoj jest, nešto što nismo u toku da komentariš. Mogu da čitam što piše na nasnoj okay, strani. Naravno, izvini. Brate, pa zato je služi ova rubrika. Pa šta Informer, se onda ograđuješ? Ajmo Informer, evo, vidim ga. Ajde. Ajmo, mogu jedno da pročitam ovako sa ovog telopa. Pazi, terorista iz Prištine bi da izazove rat. Kurtijev teror, šiptarski ološ baca bombe na Srbe i otima im lekove. Pored ove lepotice, iznad nje ima vest, sportista dilovao drogu, bivši zvezdin fudbaler, šef narkobande. Nije ni slučajno što Informer, odnosno onaj tamo Informer, što me ne opominješ. Znači, Informer daje ovoliki prostor Kurtijevom teroru. Ajmo dalje. Naslovna strana Danasa, oni su odlučili da optužnica... Danas smo pročitali šta ti je... E, izbunio sam te. Alo, držim. Razbio sam te 4-0 za mene. Nova optužnica protiv Zvicera, Belivuka i Marka Mesara. Još 3 ubistva su im dodata na optužnicu. Vučić moćnicima skresao sve u lice. To je o govoru predsjednika u Generalnoj skupštini. Šolak dužan do guše objavili Grci. Vesni Zmijanac na Bukulji, da ima kuću, neko ubio psa. A ono dole nisi vidio što je kod nas često. Pop pomirio snaju i svekru. Pa odakle znam ko je snaja, ko je svekru. Pa nije bitno, ali stari srpski običaj. Idemo srpski telegraf, time zaključujemo. Udar na vest. Sasuo istinu o Kosovu u lice najmoćnijim silama sveta. Vučića će koštati, po znacima navoda, glave, govor u Jedinim nacijama, zaključuje valjda srpski telegraf. Podseća na da prihod od filma koji je prikazan od čuvenom doktoru Laziću, kaže i mrtav pomaže deci. Znači, ide u humanitarne svrhe i ćeš da otvoriš pa da počneš iznutra da čitaš. Ne moram, evo završavam. Evo završavam. Idemo da najavimo naše goste. Vučić kod Boj, pa zato što si ti bio posljednji. Vučić kod Bajdena, potvrđena privrženost u napređenju, bilateralnih odnosa, verovatno ovaj govor Vučića pomogao da se poprave bilateralni odnosi između nas i Amerike. 3 eksplozivne naprave bačene su na porodična domaćinstva trojice uglednih Srba i rukovodilaca Srpske liste u Kosovskom Pomoravlju. Američki ambasador u Prištini je rekao da je zaprepašćen. Kolona oklopnih borbenih vozila Vojske Srbije je na putu ka kopnenoj zoni bezbednosti. Prihvaćena je žalba Telekoma na rešenje o zabrani njegovog rada na Kosovu. Ukrajina odgovorila napadom na rusku crnomorsku flotu uz borbe koje ne prestaju. Iz Njujorka stiže vest da je Biden Zelenskom obećao rakete dugog dometa, a o ovim i ostalim temama u analizi štampe razgovaramo sa političkim analitičarem Milošem Labanom i novinarom Slobodanom Lekićem. Izvolite, dragi gosti. Dobrodošli. Dobro jutro, gospodine Laban, poštovanje. Videli ste šta sve ima. Dobro jutro, vi ste s moje strane, gospodine Lekić, izvolite. Ne, ona Coca-Cola. Vaša, izvolite, bit ću slobodan da vam dodam. Ali vi ono sednete tu zbog mikrofona. Ali po mikrofonu morate tu da sednete. Nema problema. Dobro. Evo, Ostojiću, dajem ti, odakle hoćeš da počeš? Ajde, molim te, ono što nema, a s čim si počeo celo jutro.
Da komentarišu to. Pa da kažu šta misle o toj gluposti. Ajde, to nije glupost. Jer vas iznenadila vest da Zelenski jednu Srpkinju stavlja... Navodna vest. Čuli ste verovatno... Ma niko nije čuo sem njega. Zelenski, ja sam ti pročitao vest. U pet ujutru ide na neke obskurne sajtove. Zelenski je pozvao Srpkinju, našu umetnicu, Marinu Abramović. Crnogorku. Da bude ambasador Ukrajine sa zadatkom da se bavi obnavljanjem škola. Da bude ambasador Ukrajine u nekoj zemlji, pa u toj zemlji valjda da obnavlja škole. Pa znate šta, s obzirom na ono čime se ona bavila i stekla karijeru, mislim da je to se uklapa u politiku koju zastupa Zelenski i dalje ne bi da komentarišem, s obzirom da je javnost tu i mogli bi da me tuže za uvrede, a ja to ne bi želao. Šta vi mislite, gospodine Lekiću? Ja nisam neki veliki ljubitelj gospodine Abramović, tako da mislim da je Zelenski napravio... Pa to je slobodno reći, ima onih kojima se sviđa i kojima se ne sviđa. Naravno, ali mislim da bi Zelenski napravio veliku grešku. Eto, vidiš. A da je istina. Normalno, svakako da nije. Prvi put čujem. Ostao što kaže da nije. Ajmo, hoćemo da krenemo od onoga što je... Ajde pomalo o Vučićevom govoru. Tako je, izvolite. Koji nas je približio zapadu. Ili možda udaljio. Pa ćemo da čujemo njihovo mišljenje. Izvolite, gospodine Laban, šta vi mislite, pre svega, ja bih rekao, ono što je i opozicija kasnije napadala Vučića... Ne pominje opozicija. Ne samo o govoru Vučića, nego i o susretu sa Bajdenom, što je vrlo važno. Pa evo šta ja mislim, prvo video sam te napade u stilu, pa to se na Generalnoj skupštini Ujedinjenih nacija, ni neć sluša mnogo, sala je poluprazna, odmah da kažem da to je u suprotnosti sa modernim načinom života. Dakle, nismo u 1960. godini kad nema mobilnih telefona, YouTube channela, videoklipova i slične stvari, direktnih prenosa televizije preko mobilnog telefona, tako da su svi o svemu informisani ako to žele, ne moraju da sede u sali. Njegov govor je po meni nešto najbolje što sam ja čuo u ime ove zemlje u zadnjih 15 godina. Dakle, vrlo je otvoreno, jasno izneo u čemu je problem, izneo je istorijski gledano također to i napravio je sa pravom zamerke takozvanom kolektivnu zapadu, ja ne volim taj izraz, zato što u taj kolektivni zapad ne spadaju ni cela Latinska Amerika, pa ni Meksiko, to vrlo dobro znamo u ovim podelama globalnim sada. Ali u svakom slučaju, ta politika dvojnog aršina, koja kad kažete dvojni aršin nekima koji nisu informisani u te recimo male zemlje koje čine tu taj broj koji je priznao ili nije priznao nezavisnost te lažne države Kosovo, njima je to moglo sad potpuno da bude jasno o čemu se radi u ovoj situaciji. Sigurno je da će njegov govor ostaviti mnogo jači utisak na te male zemlje, učesnike, nego na ove velike čije politika ko preko okeanski brodovi. Kad se zaleti, oni to teško menjaju. Znači, ne treba gledati njegov govor iz ugla kako to vide velike sile koje su inače sponzori kosovske nezavisnosti, a učestvuju u nekom vidu i u skoro svakom vidu u pregovorima kojima treba da se okončaju ti problemi u našoj pokrajini Kosova i Metohije. I da ponovim da ne bude nikakve sumnje, stav naše države je u principu nepromenjen. Politika je veština mogućeg. Naravno, tu postoji taktički potezi o kojima može da se misli ovako ili onako. Ali suština je da država Srbija ni pod kojim uslovima neće prihvatiti da prizna nezavisnost lažne države Kosovo, šta god da ju se ponudi, a videli smo kako to izgleda u praksi, svi ti štapovi i šargarepe, ja se sećam dobro nekadašnjeg premijera Zorana Živkovića koji je došao na to mesto posle atentata na premijera Zorana Đinđića, koji je rekao 2003. da po svim njegovim informacijama
Jugoslavija, tada SR Jugoslavija bila, ulazi u Evropsku uniju 2007. godine. Sada je 2023. godina. Stalno se postavljaju neki novi uslovi. Umeđu vremenu sama Evropska unija više nije ni izdaleka toliko privlačna kao što je bila. Dobro, dobro, sad da se zadržimo na Vučićevom govoru. Ajde, kolega Lekić, komentariše isto pitanje. Video je Bajdena, za razliku od Trumpa koji je tražio od nas da priznamo Kosovo, Bajden formalno to ne traži direktno, zato što podržava evropski plan u kome nema priznanja. E sad, da li je ovaj govor bio više za te male zemlje o kojima vam priča ili za unutrašnju upotrebu i kampanju pred izbore koji će se desiti bar do proleća? Ja sam bio bar desetak puta na tim generalnim skupštinama kao novinar Associated Pressa. Bio sam kao stručnjak za Ujedinjene nacije, ne znam zašto. Ali uvek su me dovodili, tako da sam, tačno znam kako se ta izlaganja tretiraju. Ovo što ste vi rekli, to je tačno, sve sale su obično prazne, sem kad govori američki predsednik ili kineski koji sad nije bio tu. Ili ruski. Ili ruski, jest. Ali, inače, kad govori zambijski ili jordanski ili indonežanski, nema niko. Tako da, tu se ne slažem sa tim kritikama, ali suština je da za novinske agencije velike, svetske, to nije vest. Znači, takve stvari su više za domaću upotrebu. Svi ti diplomati tamo dobiju taj papir, dobiju taj govor i uvek ima neki diplomat koji će pročitati to. Ali, i ode u arhivu. I ovdje u arhivu. I to nije vest. Znači, da je on rekao nešto posebno, recimo, ne znam, novo. Odstupamo od briselskog sporazuma ili prihvatamo ovaj drugi sporazum iz Ohrida ili tako nešto, to bi bila vest. To bi i France Press, i Reuters, i Associated Press dali. Ovako, ja sumnjam da će iko to dati. Možda, eto, moj izuzetak bi bio Xinhua, znači Kinezi. Oni će to dati jer je, pošto je antizapadno intoniran, a to Kinezi naravno vole da prošire, a oni imaju puno ovih, puno medijskih kuća po trećem svetu njih prima, jer su jeftini ili daju besplatno. Tako da, to će imati, u tom smislu će imati. A šta misliš u ruskim medijima? U ruskim medijima, verovatno, da. Verovatno će imati. Niko drugi neće registrovati. To smatruje... Tu se ja baš ne slažem s vama, gospodine Rekiću, to da... Pa dobro, ja vam pričam iz mog iskustva. Dobro, dobro, iz iskustva, ali ovo je bilo juče, ovo je ipak to juče bio događaj dan, ajde da ga ne preveličam. Za naslovne strane u Srbiji, to ti je i rekao. Imate često situacije... Nije samo za naslovne strane u Srbiji. Pa dobro, pustite ga da završimo. Izvolite. Pređemo na Bajdena. Imate... Nećemo na Bajdena, imamo još o Vučiću da pričamo. Imate situaciju, recimo... Šta me briga za Bajdena? Kad se... Pa bila je puna sala. Neka svađa, na primjer. Neka svađa, neki konflikt. Sećam se, recimo, Maroko i Alžir. I onda njihov marokanski kralj kaže jedno, alžirski predsjednik mu odgovori i onda bude tu neki konflikt, onda mi agencije pišu o tome, naravno. Iako, recimo... To je vest. To je vest, jer oni se svađaju već 50 godina, pa onda nešto se novo dogodilo i to je vest. Ali ovo ovako, gde je standardna situacija, gde se ništa ne menja, to nije vest. E sad, samo kratko da prokomentarišemo Bajdenov govor. I on ima izbore sljedeće godine. A mi imamo temu, narednu Amerika, prema tome da se ne zadržavamo na tome, se slažeš? Ajde. To je uvek bila tvoja teza. Nećeš da komentarišeš? Ne, komentarisat ćemo u narednom terminu. Ali Laban i Slobani što? Ja ne, ne, ali hoću da kažem gospodinu Labanu, recimo američka... Jedno pitanje. U njegovom govoru ljudska prava su tek pala na treće mesto. Samo to da prokomentarišete kratko. Pa, zato postoji više razloga. Prvo, sama situacija u Sjedinjenim Državama pokazuje da se baš preterano ne vodi o ljudskim pravima američkih građana, jer se sipa ogroman novac u Ukrajinu koji nije razumljiv
tom, da kažem, građanstvu, naročito onima koji pretenduju na socijalnu pomoć. Sve je to uskraćeno, da bi se tamo nekoj Ukrajini... Znači, Ukrajina i suverenitet i to je na prvom mestu, to hoćete da kažete. Hoću da kažem, znači, da je suverenitet koji je spomenuo predsjednik Biden i teritorijalni integritet, apsolutno se uklapao u naše stavove, jer mi imamo principijalni stav. Znači, Biden je podržao u stvari naš stav oko Kosmeta, to bi se usudio da kažem. Je li, Slobo, da li možeš da kažeš sa ove tačke gledišta pomaganje Ukrajini da se odbrani. Pa se obično ovi Putinovi propagandisti kažu hoće da se bore do posljednjeg Ukrajinca i tako dalje. To znači da je Jelcin, kada u principu nam nije pomogao kad nas je NATO bombardovao, u stvari mislio dobro o Srbima. Nije hteo da Rusija ratuje sa Zapadom preko naših leđa. Pa dobro, to je propaganda, mislim, to je to. Ukrajinci se bore, brani svoju zemlju, isto kao što su se Srbi borili i branili svoju zemlju, 99. Pa samo što mi nismo imali saveznike, a oni imaju... E, pa sa Slobom niko nije hteo, sa Zelenskim je sve demokratske zemlje, tako da oni imaju veliku pomoć. Ne slažem se da je to neki ogroman deo američkog budžeta, to je zapravo, ne znam da li 2 ili 3% njihovog odbrambenog budžeta. Odbrambeni budžet je samo deo celog. I finansijska pomoć, pazite, nije samo u pitanju vojna pomoć. Da, ali većinom je ova vojna. Tako da, to Ameriku ne košta mnogo, ali to se koristi, naravno, to je demokratska zemlja i sad imate republikance koji to napadaju, jer to je dobar cilj, politički cilj, koji napadaju Bidenovu administraciju da troši pare bez veze, da baca pare i tako dalje. Samo mogu da dodam vezano za ovo oko ruskog nepomaganja. Istini za volju potiskuje se ta činjenica da KFOR, kojim je naravno dominirao NATO, nije u praksi dozvolio sektor kao što su dobili sektore Nemci, Francuzi, Britanci, Amerikanci na Kosmetu. I da se zbog toga 2000... Italijani. Da se zbog toga 2003. Rusija povukla sa Kosmeta. To je nešto što se zaboravlja. Da ne ulazimo u to. Nije se zbog toga povukla. Pa ja mislim da jeste. Putin je povukao vojsku da bi mogao da ima odrešene ruke u Čečeniji i da bi slomio tamo pobunu. A nije to ta vojska koja je trebala da bude par hiljada ljudi, ne bi ništa rešio u Čečeniji. Ajmo da vidimo oko Kosova. Predsjednik je tu hrabro govorio, gospodine Labano, o primjeni dvostrukih aršina. Dobro, to smo već apsolvirali. Nismo, ali na pitanju Kosova... Ovako, dnevna doza pljuvanja po Kurtiju. Pa nije dnevna doza, nemoj tako, Zorane. Predsjednik je imao intervju za američku televiziju Newsmax i rekao je ono što su svi citirali. Šta je to? Pa to je ono što imamo ovdje, Nova S. Pa dobro, ti ako tako kažeš... Pa to je Newsmax, ne znaš. Ne, okej, ali je rekao da se jako plaši eskalatornih mera i da nikada nije bila situacija na Kosovu i Metohiji, kako bih rekao, komplikovanija nego što je danas i da se mnogo plaši. Te reči su odjekne. Kažite mu i vi se plašite. Ovako, da kažem svoje mišljenje o ove. Se ti plašite. Mislim da nije fokus na tome da se neko plaši ili ne. Pa normalno. Fokus je na tome da se traži u toj antiruskoj koaliciji, bez obzira što dosta i novinara i komentatora i funkcionera u toj koaliciji već priznaje na ovaj novi način da od bilo kakve pobede Ukrajine nema ništa i da je verovatno kraj. A pitova za Kosovo, ne za Ukrajinu. Ne, zato što je to povezano. Zato što se traži neki događaj, neki razvoj događaja koji će u zasenak da baci taj po svemu izgledu, na ovaj način, poraz antiruske koalicije u Ukrajini. I sad se pokušava otvoriti neko novo žarište gde će se nešto događati. Kurti ide na tom. Znači, Kurti radi za Putina. Ne, Kurti radi za sebe jer on pokušava da svoje biračko telo... Pa ko je odgovoran za eskalaciju na Kosovu? Pa Kurti pohapsio pola. A kažete da se traži... Pohapsio pola Mitrovica. Ali oni koji podržavaju Kurtija...
žele da se otvori novi sukob na Kosmetu. To je suština. Da bi pomogli Putinu... Prikrili medijski ono što se dešava u Ukrajini. Dobro. I Nagorno Karabah je u istoj funkciji. Sve sam sve razumeo. Sad ću to da objasnim kasnije. Sve sam razumeo. Kaže Dušan Janić, ono što je topla voda i rupa na saksiji, da ovo što bi se, ako eskalacija na Kosovu ide u prilog Putinu, to svakom jasno. Svakako, da. Sad, da li Kurti radi za Putina kada ovo radi što radi? Pa mislim da Kurti radi, kao i svi političari, on radi za sebe, pre svega. To je. Ne, svakako za sebe, svakako radi za sebe, ali indirektno? Indirektno, ne znam koliko... Kome pomaže, Zapadu ili Putinu? Pazite, sad se digla buka oko tih nekih hapšenja, ne znam za ova zadnja. Ne, samo hapšenje, evo, Kurtijev teror, bacanje bombi, napadi na automobile. On već zna da je Kurti bacio bombu ili Albanci. Da, ali... Ne znam, ja citiram štampu. Pa čekaj, pa pusti da policija završi istragu, čovječe. Ali ono o čemu se kod nas ne priča uopšte, jeste da, znači, Kurtijeva vlada, odnosno Kurti, ima zadatak, on ima od KFOR, mu je tražio da pohapsi one batinaše koji su napadali KFOR-ove vojnike. Pazite, jedan je teško ranjen, izgubio stopalo čovjek. A 9 ih je ranjeno vatrenim oružjem. Da, a to da ne govorim. Ali, gospodine Lekiću, i Srbi su teško ranjeni. Koliko je onaj bio? Kojim vatrenim oružjem? Ko je pucao? Ne, nije utvrđeno. Zato je KFOR rekao kosovskoj policiji, morate da nađete sve koji su... I traže ovi koji su iz Srbije, tvrde da su došli neki, i da se i oni uhapse. Tako da i naše vlasti će morati da one koji su napadali, videli smo, nevjerovatno, KFOR-ove snage nisu uopšte reagovali. Nisu ih... Ni na koji način. Da je to bila, ne daj Bože, Francuska, ona CRS, kompanija Republikan de Securite. Crno kuši, oni, ne daj Bože. Njihova de Gaulova policija, pa mislim, ne bi tražili niko da se izruči. To su bili vojni policajci. Ali moram da se nadovežem. Samo vi razgovarajte, molim se. Ne, ja volim ovako kulturu dijaloga da poštujem. Pri čemu? Ne treba zaboraviti da se na severu Kosmeta nalazi Rosu, koja je nelegalno tu postoji, i da su njihovi pripadnici bili naoruženi dugim cevima. Prema tome, vrlo je lako moguće da je u pitanju lažna zastava, da su pucali ljudi iz Rosu na vojnike KFOR-a, a da sad žele zato da optuže srpsku stranu. I to je varijanta, znači ne treba ni to im gubiti iz vida. Da, zato je KFOR rekao da kosovska policija mora da utvrdi ko je sve. E sad, da li kosovska policija koja je pristrasna treba to radi? Pa ima Eulex policiju. Zašto ne? Zašto stranci koji su tu? Pa nisu oni samo tu da primaju lepe i velike plate i da ne rade ništa. Njihova je dužnost da zaštite srpski živalj u uslovima kad je srpski živalj izložen teroru. Prema tome, ako je potrebno sprovesti istragu, pa dovedite te istražitelje koji su kao profesionalci, verujem, mnogo objektivniji, što je pokazalo se i 99. u onim nakladnim vezano za ona Helen Ranta, ona Finkinja i tako dalje. Znači, pokazalo se da su ti ljudi objektivni. Slučaj Račak i tako dalje. Jest. Prema tome, dajte neka stranci dođu, strana policija, a ne kosovska. Šta je kosovska policija u kojoj više nema Srba? Kako, gospodine Labar, izvini, molim te Srba, a ne voljom Albanije. Nije samo to. U isto vreme dok je predsednik na sednici u Njujorku, stiže pretnja, da li onaj svečne, kako se zove onaj ministar njihov? Nauči. Policajac, ne znam. To je ministar policije naše južne pokrajine, morao bi da znaš. Naše južne pokrajine. Pa da, ministar policije naše južne pokrajine. Pa da. Čestitam. I Kurti je predsednik vlade naše južne pokrajine. Kako ocenjujete da je on zapretio da će uhapsiti predsednika države ako kroči u Gračanicu? Pa to je akt veleizdaje prema državi Srbiji, s obzirom na ovo što je sad rečeno, da li u šali ili u zbilji. To je akt veleizdaje pretiti hapšenjem šefu države i po meni naša država pokazuje veliko strpljenje, jer pazite, po međunarodnom pravu i po svemu onome što mi imamo kao svoje izvorno pravo na
teritoriji Kosova i Metohije, naši specijalci mogu da uđu i da uhapse te separatiste i njihove vođe i da ih dovedu na suđenje u Beograd. Zašto? Između ostalog, ti pripadnici ROSU nose duge cevi. Znate koji je propis u državi Srbiji da možda nosite duge cevi? Oni nisu organi države Srbije, znači oni imaju karakter terorista. Oni nemaju ni dozvolu. Pusti li završi čovek, molim. Oni bez dozvole nose. Oni to rade mimo, znači, zakona države Srbije i pravo je države Srbije. I to mi smeta što se to medijski potpuno potiskuju ti pravni propisi, da je u suštini zbog toga što država Srbija se uzdržava, ne primenjuje sva svoje ovlašćenja koja bi mogla po našem ustavu i po međunarodnom pravu i prema povelji Ujedinjenih nacija i rezoluciji 1244, ne 1244, zato što je to engleski prevod, ja volim srpski ako govorim, ako perfektno govorim engleski, ja uvek govorim 1244. Ima prava to da uradi, mi to ne radimo. Ne zaboravimo da 1000 vojnika i policajaca i carinika koji bi trebali da budu na granicima ondašnje SR Jugoslavije, naših, tako je, nije raspoređeno. Znači, to su sve sa naše strane gestovi dobre volje i to je predsednik u svom nastupanju jasno rekao, bilo eksplicitno, bilo da se podrazumeva. Ovako, do 2001. ne važe zakon iz Srbije na Kosovu od hakeru popu. Nego ovo je interesantno što gospodin Laban kaže. Često se ovde čuje priča kako Kurti pokušava da nas uvuče u sukob sa NATO. Ne bi sad rekao da gospodin Laban misli isto kao Kurti, ali otprilike rezultat bi bio isti. Pa, Kurti naravno igra svoju igru, albanska strana igra svoju igru. Oni imaju neke jače strane. Jer hoće da nas uvuku u sukob sa NATO. Ma sumnjam da hoće da uvuku u nekakav sukob sa NATO-om, to bi bilo glupost. Ali jel bi im bilo u interesu? Njima? Njima. Pa prvo ne mogu da zamislim uopšte kako bi to bio taj sukob sa NATO-om. NATO je tamo, NATO su tamo mirovnjaci. Kako će sada odjednog... Pregazimo, prekršimo Kumanovski sporazum i 1244 uđemo na Kosovo. Pa to bi bilo interpretirano kao Putinova agresija na Balkan, to bi se sve NATO zemlje okupile i Srbija bi sigurno na neki način bila kažnjena. Je li bilo u korist kosovskih Albanaca? Pa, teoretski, verovatno, ali teško mi je da zamislim tako nešto. Pričamo hipotetički, zato što ono što bi želeli neki ekstremni kosovski Albanci, žele i ekstremni Srbi. Pa dobro, ali to su baš ekstremizmi sa obe strane, ekstremitete. Koji ekstremni kosovski Albanci? Pa ti koji bi voleli da Srbija uđe u sukob s NATO-om. Ma ne, pa to... A zašto ne pitaš i ne govorimo o Albancima poput Haradinaja, onog zamenika Kurtija što mu je dao ostavku, i ostavih koji traže, koji kažu da je Kurti postao opasno za Prištinu, da čini štetu, da treba da ode i tako dalje. Upravo o tome govorim. A ko je taj koga drži? Je to Biden? Upravo o tome govorim. Ne, ja to pitam goste. Nemojte i ja da zaključim. Šta si sada proglasio Haradinaja za majku Terezu? Zato što često ponavlja istu stavku na koju niko ne obraća pažnju. Napada... A znamo šta je radio... Znamo ko je bio Haradinaj. Napada predsjednika vlade Kosova. Kao opozicija. Pa naravno da napada. Pa dobro, napada i ovde opozicija Vučića. Jesi ti za opoziciju, znači? Ne, ja pitam samo... Pa čekaj, i ovde napada opozicija vlast. I tamo opozicija napada vlast. Ali to je normalno, to je zadatak opozicije. Pa jeste, Bože moj. Ali ovde kad jedan Haradinaj koji mu je bio, koji je, neću kažem ratni drug, ali koji je do nekoliko godina mislio verovatno kao i taj Kurti koji je učenik Demaćija i tako dalje, da nije isto. Dobro. Staljinista. Zašto on sada insistira na tome i sve je više glasova koji su protiv Kurtija i ne mogu da ga smeni? Ne može niko da ga smeni. Zato što bi Haradinaj... Zato što bi Haradinaj teo da dođe na njegovu vlast. Jel bi Haradinaj teo da se vrati na vlast? Pa, prirodno je da on želi ponovo vlast, ali da odgovorim na pitanje gospodina Komrakova. Dakle, ono što ja mislim, Kurtija drži neka grupacija na toj, da kažem, zapadnoj strani, a ne svi zajedno. Jer se to vidi u disonantnim prilazima
njihovih predstavnika. I to nisu nijanse, to su već krupne stvari. Kada je Escobar kao američki izaslanik decidirano kaže da ne mogu da se postavljaju uslovi, nego da se moraju da sprovedu prethodno dogovoreni i potpisani sporazumi. Jasno se ukazuje da se mora formirati zajednica srpskih opština. Dakle, nije Biden, to je rekao Escobar. Što se tiče evropskih izaslanika, dovoljno je njihovu ulogu okarakterisao sam Kurti, koji je tražio da oni budu izostavljeni, i Borelj, pazite, on traži da se izostavi Borelj, koji je visoki predstavnik Evropske unije za spoljnu politiku i bezbednost, i Miroslav Lajčak, koji godinama pregovara na ovom prostoru, jer mu oni smetaju. Znači, ta drskost Kurtija prema onima od kojih bi trebao da očekuje neku pomoć, ovako i onako, s obzirom na okolnosti i na sve što se dešavalo, pokazuje da iza njega stoji neko jak, ali u senci. Sad mi možemo da nagađamo, da li su to Nemci, ali ne Nemačka država, nego pojedini delovi, političari, ili su to Britanci. Usudio bi se, ne da amnestiram Amerikance, ali vidim i hoću da naglasim da po meni jedini interes Sjedinjenih Država, pošto su ovi Wesley Clark i Madeleine Albright, koja je već pokojna, više nisu lično jaki, ti lični interesi da oni na čelu mineraloške korporacije, odnosno telekomunikacijnih korporacija, ostvaraju ličnu dobit. Američka država po meni ovde želi samo da očuva bazu Bond Steel, jer je to njen strateški interes, i naravno da Srbiju ne okrene protiv američkih interesa takvim nekim nesuvislim postupanjem, jer znate šta, ukoliko bi u Srbiji bile instalirane ruske rakete srednjeg i kraćeg dometa, više nemate južno krilo NATO-a. To vam je strateška stvar. A ovi mali... A vi se zalažete da postanemo meta? Ne, ja se ne zalažem uopšte da postanemo meta. Pa ako imate rakete, imate, onda ste meta. Ne. To govorim u slučaju da budemo izloženi, boje se Amerikanci, ukoliko nas izlože nesnosnom pritisku. Ali treba jednu stvar imati u vidu, da već u Aziji, da li je Turkmenistan, nikad Kirgistan nisam zapamtio to, stoje dve baze, američka i ruska vojna baza na 25 milja udaljene. Ovi inkasiraju pare i od jednih i od drugih, a sigurni su da neće ni jedni drugi gađati njihovu državu, jer neće gađaju sopstvene snage. Prema tome, treba gledati s praktične strane. Nas ima jedva 7 miliona, dobro, u svetu sa onim dijasporom nas ima više. Mi smo mali i mi treba da gledamo pre svega naš nacionalni interes. Naš nacionalni interes da sačuvamo svoju teritoriju, a to je Kosmet, gde je 20.000 milijardi dolara bogatstva procenjeno. Dobro, odošte vi od Kurtija. To je naš interes. Sad čekaj, samo da pitam ovo. Slobo, kako ti doživljavaš... Ajmo malo da vidimo o Bajdenu i Ukrajini, malo da pomešamo stvari. Ipak ćemo o Kosovo... Pa sa Ukrajinom više Putin ima vez nego Bajden. Ima i Bajden, govorio i on u Ukrajini. Kako ti izgleda to što svi su fokusirani, evo i Lavan kaže Bond Steel, tamo ima par stotina vojnika, a niko ne pominje bazu francuske, evo, italijansku bazu, englesku bazu, nije najveća, jedna od najvećih i najvažnijih u svijetu. Nije tačno. Zato što ovi ne smiju da vuku svoje poteze. Niko ne pominje sve druge baze na Kosovu, nego pominju onu u kojoj najmanje trenutno ima vojnika. U odnosu na Bond Steel, ovo su bazice. Pa kako kad ima više vojnika? Ima više ogroman prostor, gospodine Ostojiću. Bond Steel ima ogroman prostor. Ja to pratim kad su počeli da je grade. Ne pominje se čak i baza u kojoj su Turci, koja se zove Sultan Murat. Iako Turci nemaju, ajde da kažem, svoju zonu odgovornosti. Imaju i Nemci u Prizrenu, pa se ne pominje. Jedino Sjedinjene Države koje su gazde, smeju da vuku poteze. A ovi drugi ne smeju da vuku svoje poteze. Mogu da imaju vojske koliko hoće. Hoće da kažete, ona je po površini koju zahvata baza Bond Steel je veća od ovih drugih baza. Nije, nego zato što su nas Amerikanci bombardovali da bi napravili Bond Steel. Nisu. A Francuzi? Čekaj, kako se zove francuska baza? Čekajte. Niko ne zna kako se zove francuska baza, engleska baza, nemačka baza, italijanska. Ali svi znaju kako se zove američka. Ali kaži mi kako se zove buke. Ali oni nemaju autonomiju delovanja, gospodine. Nemoj da dođem do reči. Nemaju autonomiju delovanja. Oni ne mogu da vuku svoje poteze. Jedino Sjedinjene Države mogu da vuku poteze. Oni imaju samo deo.
Ja sam bio u Bonstilu nekoliko puta. To je nekad bila velika baza. Što kažete, vi imala je... Zašto kažete nekad bila? Sad ću vam objasniti. I dalje je teritorijalno dosta velika, ali oni su bili sagradili one montažne kućice za barake. To je sve očišćeno. Tako da imate jedno cijelo brdo, nekad bilo puno tih baraka, sad je trava. Tako da, u samom Bonstilu ima jedan bataljon, mi bi rekli treće pozivaca. To je nacionalna garda. One se menjaju svakih 8-9 mjeseci. To su vikend ratnici. To su ovi vozači kamiona, onda oni profesori i tako dalje. To su vikend ratnici i svaka država u Americi ima brigadu ili diviziju tih rezervisti. Nisu oni rezervisti. Rezervisti su aktivna vojska. Oni su... Treće pozicije. Pa ovi imaju svoj posao, pa i kao naša teritorijalna odbrana. Kao nešto oko Nagornog Karabaha, da kažem, mislim da je veoma vezan za Ukrajinu. Izvolite. Dakle, ono što se dešava oko Nagornog Karabaha je isto tako potisnuto i tumači se po meni na jedan način koji nije adekvatan. Naime, pogledajte, prvo, mesto gde je Nagorno Karabah, to je taj meki trbuh Rusije, Kavkaz. Drugo, pogledajte šta se dešavalo neposredno pre. Išle su vesti kako je Kadirov teško bolestan, u komi, umro, a Kadirov je jedna... Čekajte, kak je on ima veze sad? Sad ću da vam ojasnim. Kratko, samo 2 minuta. Ima veze. Ne, ima jako veze. Jer poenta je, kad ja kažem neće, nije u fokusu, znači da imam razlog da to kažem. Počet ću da pišem goste koje Oštović nije prekrenuo. Kadirov je, znači, posle se pojavio na videoklipu zdrav i živ, mislim, ono, da li je bio bolestan ili ne. Onda ide... pucnjava na ruske mirovnjake koje evakuišu jermenske građane, puca Azerbejdžan. Nije pucao Azerbejdžan, to ja tvrdim. To je lažna zastava u azerbejdžanskim jedinicama, zato će biti istraga, da bi se izazvala Ruska federacija da se povuče ili da ne reaguje na adekvatan način. A šta je Azerbejdžan? Pazite, pretnje Evropske unije Azerbejdžanu zbog Nagornog Karabaha. Pa to znači da će uskoro biti i prekid azerbejdžanskog gasa, koji je dobrim delom zamenio ruski gas, prema Evropskoj uniji. Znači, potvrđuje se ono što ja tvrdim, udarac koji ubija dve muve. Pored Ukrajine, koja je nažalost devastirana, glavna meta cele te furtutme oko Ukrajine je i Evropska unija. Jer ko je stradalnik? Rusi su zaradili, Rusi su se proširili, su proširili uticaj preko BRICS-a i sve ostalo. A ko je stradao? Pa pogledajte Nemačka u recesiji, pogledajte Francuska se koprca i tako dalje. Znači, sad ni više azerbejdžanski jeftin gas ne mogu da kupuju ako dođe do tog sukoba. Znači, otvara se jedno novo žarište, jer očigledno priča o Tajvanu je procenjena u američkim tim strateškim centrima da ne treba otvarati. Da ne treba otvarati. Znam da je gospodin Lekić bio dopisnik vojnog lista američke vojske. Jesi bio dopisnik ili urednik? Urednik sam bio za Bliski istok. Mene, ja znam da on to bolje zna. Ali ja ovo pričam iz daljine. Samo ovo da ostavim prostora. Sve je, žrtva je Evropa, Putin je taj plan imao kad je napao Ukrajinu. Ne samo Putin, nego i ovi preko okeana. Otkud vi znate da oni nemaju neki prećutan dogovor? Nesporno je da Putin radi za američku vojnu industriju. To je nesporno. Ne bi se složio. Ajmo, imamo nešto oko 2 minuta, možda i kraće. Ekonomski problemi, naravno, u Evropi postoje. To je većinom zbog onih ogromnih isplata za vreme COVID-a, štampanje novca i tako dalje. Ovo što oni daju Ukrajini, to je zaista minorno. Ali to što malo daju, oni pogađaju vojne ciljeve. Ne arče rakete na stambene zgrade. Velika razlika, videli ste i sami, oni gađaju strahovito precizno. Strahovito precizno gađaju, videli ste ove udare po flotnom sastavu u Crnomorskoj floti, po njihovoj komandi i tako dalje. Rusi uzvraćaju udaricima po njihovim ukrajinskim lukama i energetskim, uništavaju žito koje se spremno za izvoz, svi traže žito.
uništavaju energetske postrojenja, tako da ima razlike. Znači, Ukrajinci isključivo udaraju vojne cilje. Da li si čuo da se prave budžeti da na zapadu, da se Ukrajina pomaže do 2032. godine? A šta će kažu njihovi građani na izborima, to ćemo tek da vidimo. Srećom, u tim državama postoje izbori. I u Ukrajini postoje izbori, ko zna kakve će ispasti. Samo znamo da će Putin vladati do... Da, tamo nema izbora, ali možda će u Ukrajini doći neko na izborima koji će potpisati Kumanovski sporazum i predati u teritoriju. Ovo što kažete, Biden je obećao Zelenskom sad u Njujorku i rekao da će Sjedinjene Države poslati manji broj raketa dugog dometa Ukrajini kao vid pomoći u borbi protiv Rusije. Znači, i dalje ne odustaju od toga. Zamisli. Ne odustaju od pomoći, ne odustaju od rata. Oni im daju pomoć na kapljicu. To je stvarno, ja razumem. Pa znamo, ali rakete kratkog dometa... Koja neće... Dugog dometa, izvini. Koja ne želi i zapadne saveznike, njene u NATO, oni ne žele da isprovociraju neku drastičnu reakciju Rusije i Putina. Logično. I na taj način mu šalju poruku, mi smo još uvijek otvoreni za deal. Nama je u interesu da rat što duže traje, Putinu je u interesu da što duže traje, jer misli da će posvađati Evropu i svijet. I onda tako će i biti. I završit će se, ako mogu samo da kažem, pošto sam dugo živio u Afganistanu... Imate 10 sekundi, moram završati. Završit će se kao u Afganistanu. Rusi će se povući isto kao što je general Gromov povukao 120.000 Rusa iz Afganistana 1988. Hvala. I kao, što ne pominjete slučaj američke vojske, kako se ole povukao iz Afganistana? Povlačili su se, ako nikad nije pretio atomskim bombama. Ogromno povukao. Hvala na učešću.